Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas Leta priprema jedan zaista lep, ukusan kolač od kupina. Brzo se sprema, napolju kiša, rominja, sitna kiša, rosi, mi idemo bosi. Tako da, ovako, hvala dragom Bogu, mogu onako da dišem normalno i da pripremam. E, šta će nam biti potrebno za ovaj kolač? Najpre ću ubaciti 600 ml slatke pavlake. Za ovakve vrućine, verujte, ovakvi kolači su fantastični. Pošto je ovo zapremine 500 ml, ja sam morala ovo da dodam još 100. Znači, sve ukupno 600 ml pavlake, slatke naravno. U to dodajem 2 vanilj šećera. Znate vi da ja uvek volim umjesto jednog dva da dodam, zato što mi je nekako slađe, i 3,5 supenih kašika prah šećera, slatkog naravno. A eto tako, prah šećera, pa ako je prah šećer, normalno da je slatak, eto. I sve to sada lepo, fino izmiksirati. Kreće Leta odmah. I evo, poštovani moji, pleh je tu. Samo trenutak mi dajte, molim vas, da sve mi to odmah kažemo šta treba, koliko. 28, sa 18. 28 dužina i ovako 18. Eto tako, to smo sada završili. E, ja sam kupila, verovali ili ne, nije bilo piškota, već neka zamena, ali bukvalno kao piškota, ali ne znam koliko može dobro da se vidi. I onda ja kažem sebi, što sad ja moram ove keksiće da ređem, kada ja imam rozen ove korice. Ja sam njih fino onako isekla kakav je pleh i evo, već sam jednu stavila i sada ću preko da nanesem, naravno, slatku pavlaku. I kažem vam ja, lagano, fino, slatko, za ove vrućine dušu dao. Ja i majka smo danas samo, baš, nije samo mi, nego stvarno, evo, večera sam nešto sišla, zapravo popodne, ja večeras. Jedna prodavačica kaže, jao, Violeta, ja ne znam kako ćemo mi da izdržimo leto. Ja kažem, ne znam, ne znam, ja se pitam sa majkom. I sada preko pavlake nanosim kupine. Ovde sve ukupno ima 200 grama. Lepo sam ih dobro oprala. Razmišljala sam da li da ih pomešam sa pavlakom ili ovako. I rekao, ma jako, ovako ću fino, lepo. Sam ih ukrojila, kakav je pleh, i sada uzimam jednu, samo trenutak, da vidimo kakva sam krojačica. Evo, dobro sam, vidite mene, samo sebe hvalim, dobro sam, tako, dobro, i sada, op, puče, pa dobro, to ništa nije strašno. Sada ponovo nanosimo pavlaku. Eto tako. Pa onda preko pavlake ponovo voćkice, pa rozenova kora, i tako sve dok može, sve dok ima zapravo mesta. Eto. E, sada ću ovo lepo da poravnam.
I onda špatulom, evo je moja špatulica, nju najviše volim. To je prva špatula koju je moja ćerka meni lično kupila. Imam i belu, ne znam, još jednu pink, ali ovu najviše volim. Eto tako. Ovdje mislim da treba malo. I sada idu voćkice. Pa preko voćkica, ponovo preko voćkica, opet rozen kora, pa fil voćkice i sve tako. Verujte, ništa nije teško, ali je ukusan kolač. I evo, dragi moje ženice, carice, kraljice, dragi moji pratioci, Leta je sve to fino izmalterisala, op, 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 i sada može da se nosi, ja ću, neću, ako je stavim, najbolje u zamrzivač, neka stoji nekih pola sata i ja to posle odmah sečem. Eto. To je to. Znači, što se tiče ovog kolača sa kupinama, je sada za ove vrućine fantastičan. Nosim ga da se fino lepo ohladi i posle sečem i kreće degustacija. I evo, drage moje žene, kao što vidite, voćni kolač od kupina je zaista fantastičan. Ja sam htjela piškote i onda mi je palo na pamet svašta. A imam, znači, moj špajz je prepun, ne znam, i pirinča i svega onog što treba da kada spremam ne trčkam stalno, ej, fali ovo, fali ono. Ja slučajno vidim, kažem, ja ovdje ima rozin ove korice, tako da sam odlučila se za njih, a ostavila ove piškotice. I verujte da se nisam pokajala, preukusna je. Evo je torta, kolač zapravo. Vidite kakav je unutra. Ja sam malo stavila ovog posvita i mente i malo ovako dekorisala sa ovim kupinama i mogu vam reći da je, eto, pa vi sami vidite i procenite. Ne bih samo sebe sada tu da hvalim, ali za ove vrele letnje dane, kada je baš ovo previše toplo, verujte da dobro dođe. Eto, dragi moje ženice, kraljice, carice, lavice, duše moje mile, ljubim vas sve, grlim, šaljem poljupce svima, svima želim sve najbolje kao i vašim porodicama, hvala svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju. Ako želite napraviti ovakav kolač, možete neko drugo voće, ne morate kupinu, uglavnom jako je ukusno, verujte. Što se tiče kanala Letina kuhinja, ako želite zapratite slobodno, potpuno je besplatno, ispod svakog videa imate dugme prati, to prati samo ovako malo, ovako kliknete, op, i već me pratite, a da to prati imate zvonce i njega možete kliknuti i tako ćete dobijati obaveštenja uvek, uvek, uvek kada nešto iz Letine kuhinje izađe. I naravno, ako vam se dopada ovaj kolač, a vi poštovani moji, za vašu Letić jedan lajkić. I unapred vam hvala od srca. Hvala svim mojim pratiocima sa Fejsa, hvala sa Instagrama, ljubim se moje kraljice još jednom. I naravno sada ništa drugo ne preostaje, nego da Leta proba. Vidite kako je ona mekana već, a verujte, stajala je samo, evo neću, mislim nemam potrebe da lažem, samo pola sata. Eto, toliko. Mnogo je lijepo. Kremasta, fantastično je. Evo, verujte mi. Ako napravite, uverit ćete si sami. Eto, toliko od mene. Leta vas sve ljubi. I kao i uvek, želim svako dobro, puno zdravlja i do nekog sljedećeg viđenja. Ljubim vas sve, da puuu!
pukne. Ćao, dobre moje duše.